Knjaževac je divan, da, prvi put sam. Nemanja i ja smo malo pre prošetali i zaista jedan lep gradić. Da, grad je prelep, kao što sam vidio ima 7 mostova, ne zna se ko je lepši od lepšeg. Ceo taj centar mi se mnogo dobar. Sada sam završila snimanje serije Žene sa Dedinja. To je u principu to, pozorište, dečije pozorište, sada ću početi da radim najverovatnije jednu predstavu, ali o tome o tom potom ne bih da prejudiciram. Radio sam na televiziji Pink, onaj show Prvi poslastičar Srbije, to smo završili, ja sam tu bio isto u ulozi voditelja. Radio sam film Petra Pašića, Bubice i heroji. Mislim da će to biti sjajan film kakav Srbija nije imala prilike da vidi u jednom hollywoodskom stilu, ali dobro, da ja sad ne hvalim previše i da ne preterujem, publika će da vidi pa će dati svoj sud. Festival je divan, drago mi je što ima puno mladih, zato jeste festival mladih i bilo bi lepo da ima dosta ovakvih festivala. Lepo je, to je pozitivna energija, obiluje mladošću. Tako da to je zaista lepo. Ja mislim da bi svaka lokalna samouprava i svaki veći grad u Srbiji trebalo da ima ovakav festival. Ovo je stvarno divno, ovakva energija na jednom mestu. Ja stvarno, moram kažem, uzbuđen. Nisam očekivao da će biti baš ovoliko ljudi, da će ovako lepo primiti ovaj festival. Stvarno mi je divno, baš onako... Mi sa ove strane scene, što se kaže, osetimo njihovu reakciju.